Pozdrav drugari, dobrodošli na kanal Danijelina kuhinja. Drugari, pošto smo danas obnovili znanje kako ćemo da umesimo dizano testo, odnosno način na koji ja pravim dizano testo, a videli ste i na brzinu kako pravim fil, naprosto sam uzela na malo margarina za mazanje, znači ne klasičan margarin, nego onaj margarin za mazanje. Naprosto sam uzela na njega, spustila nešto malo praziluka i nešto malo piletine i dodala začine. Znači to nam je filo i sad ćemo preći na samo pravljenje našeg današnjeg obroka. Kao što vidite, testo je lijepo naraslo, delimo ga na pola i nećemo danas mnogo da filozofiramo. Uzet ćemo ovako rukama koliko god možemo. Razvući ćemo ga što je moguće tanje. I kad ga razvučemo što je moguće tanje, to bi trebalo, jel, da ide u neki pravilan krug, ali to znate kako kod mene ide. Pravilan krug baš onako. Pravilan krug radi lakšeg rada, nema drugog razloga. I kad razvučemo ukoliko toliko pravilan krug, vidite da kod mene nije, prema tome ništa strašno, možemo da uzmemo i oklagiju, nije problem, samo što ja ovog puta zaista neću, radim sve ovako rukama. Premazat ćemo celu površinu testa istopljenim margarinom. I to ćemo se potruditi da ga razvučemo, da ga nanesemo svuda. Zato što ga sečemo, okrećemo, prekrećemo i da se ne bi lepile ivice jedna uz drugu, nama treba baš da bude onako rastresito. Iz tog razloga ide skroz da bude svuda tog margarina. Naravno, margarin je za mazanje, odnosno običan margarin za kolače. Ja za testo ne koristim puter, ili ako ga koristim, to su izuzetno retke situacije. Iz prostog razloga što mi se puter kao puter ni malo ne sviđa u testu. Ne znači da se vama neće svidjeti i koristite puter umjesto margarina ukoliko vam se više sviđa okus. S druge strane, naravno da možete da upotrebite i mast, jedino što ne bi trebalo da se upotrebi je samo ulje, a sve drugo što je ovako čvrsto možemo da upotrebimo. Sad vidite da sam se ja potrudila da stanjim to, ivice pokušavam da stanjim što je moguće više. I baš mi nikako nije utešlo u krug, više u neki pravougaonik nepravilni, no ne beri brigu, ništa strašno. Sad ćemo uzeti lepo ovaj naš margarin, meni se malo istopio, malo nije. Premazat ćemo celu površinu, baš ono skroz od ivice do ivice. Kad smo ga razvukli tako, nikako. Znači vidite i sami da nije ništa strašno što to nije, Bog zna kako, lepo isečeno. Uzmemo ovako i ispresecamo ga na par mjesta i uzmemo, počnemo ga prebacujemo. Ove krajeve što smo isekli, prebacimo ka unutra. Evo ga. Naravno treba vam pleh koji je dobro podmazan. Bilo da ćete staviti margarin, da li ćete staviti ulje, da li ćete staviti šta god vam padne na pamet, pek papir u krajnjoj liniji. I kad ovako testo ispresavijate na sve strane, ono je potpuno nepravilnog oblika, malo ga samo razvucite, možemo ga okrenemo i stavljamo u pleh. Pleh ovdje. I sad to malo razvučemo. Evo ga. Ne mora to da ide, zavisi od pleha do pleha. Ovaj moj je malo veći, pa ću ja kao ovako nešto malo da se potrudim da to neće ići od ivice do ivice. Ovo ne treba mi, pravo da vam kažem. Sad kad smo ga tako razvukli u sam pleh, malo po sredini ovako uzmemo pa ga zdudamo na dole. Evo vidite, napravite kao rupicu, udubljenje malo i samim tim još možemo da idemo i okolo.
Evo. Sve ono pila što smo napravili, uzet ćemo i naprosto prosuti po ovom donjem delu. Evo. Sav pil ide odjednom. I sad već pretpostavljate i drugi deo testa ćemo isto ovako da razvučemo. Nećemo smo tretirati sa ponovnim razvlačenjem. I kad razvučem i drugi deo testa, onda idemo dalje. Vidjet ćete, ništa teško, ništa komplikovano. Čas posla, sve bude gotovo. Nema nikakve brige. Odnosno nikakve nauke. A što se tiče samog fila kao fila, možete upotrebiti što vam padne na pamet. Ja sam uzela belo pileće sa prazilukom. Videli ste kako sam to prodinstala. Možete dodati i malo crvene paprike, malo zelene paprike. Možete uzmete obično mlaveno meso. Možete uzmete suho mesnato sa bilo nekim sirom. Bilo šta dolazi u obzir. Znači, ja pravim ovo punjenje zato što ga moji vole. A ne znači da je jedini fil koji može da se stavi unutra. Znači, šta vam padne na pamet, to stavljajte. Evo vidite da sam ja sad kobajagi razvukla ovaj fil i kažem sad ću razvučem drugi deo testa i isto ga onako premažem i sečem, pa kad ga ispreklapam vraćam se. I evo ga, društvo, kad smo razvukli i drugi deo testa koji isto tako premazivam kao prvi, evo može da se vidi ovdje ovi preklopi, naprosto ćemo staviti preko ovog prvog i dole pritisnite da se to dobro slepi, da nam ne curi nigde. Primetili ste da dok sam pravila fil, da sam u piletinu stavila nešto malo pavlake za kuvanje. Drugi deo pavlake za kuvanje ide u jaje za premazivanje. Vidjeli ste, u testo je otišlo jedno jaje i jedno belance. A žumance ostavljamo za premazivanje. I evo sad kad upakujemo to, to dobro izlepite da nigde ne curi. U žumance koje nam je preostalo stavit ćemo malo pavlake za kuvanje. Dobro ćemo ulupamo. Evo ga. E, ono što ću ja da uradim s ovim mojim testom je da ga odmah ovako da ga isečem. Da li ću ga isečem ili neću, ne znam. Dakle, testo upakujemo, premažemo, pustimo ga da odstoji 10 minuta, ide u zagrejanu rernu na nekih 180 stepeni, 20 minuta, sasvim dovoljno. Pa, društvo, kad bude gotovo, vidimo se kad ono malo stane na samom preseku. Ono što možete da uradite je kad premažete jajetom da pospete sa malo susama ili kima. Ne mora ničim, naravno. To posipanje nije obavezno. Ali opet svako će to da uradi onako kako voli, kako želi, kako njegova porodica voli. A s druge strane, primetili ste da ja uglavnom posipam susam. Tako da, opet kažem, nigdje ne piše da mora. Evo ga. E, sad kad smo je upakovali, ja ću je samo napraviti mali rez gore. Znate ono kad pravite one, kako li se već zovu, pitice od lisnatog testa, pa uvek napravite ovaj rez gore. E, tako ću i ja sad, evo. Samo mali rez da napravim gore. Evo. I kažem, premazat ću sa malo jajeta, odnosno malo žumanca, posuću sa malo susama, pustit ću je da stane 10 minuta i ide u zagrejanu rernu na 180 stepeni nekih 20 minuta do pola sata, opet sve to zavisi od rerne do rerne, jel? Evo ga. I sad ćemo da uzmemo ono žumance. Ja se izvinjavam na praznom kadru. Evo ga. Žumance. I malo one pavlake za kuvanje. Pa ćemo to sve lepo da umutimo.
prelit ćemo i to je to. Evo da možemo upotrebimo ovu četkicu što smo njome premazivali. Vidite koliko je prosto lako i jednostavno. Od ovoga ja mislim da nema jednostavnije. Evo ga. Voilà. Pa se društvo vidimo na samom presaku. Evo je društvo. Ova naša neobična pita pogača kako li god je bila u rerni nekih 20 minuta. Ja sam izvadila, pustila sam da stane na trenutak. I sad ćemo da vidimo šta smo u stvari dobili. Iskreno nadam da se nije slepila dole, bar ne bi trebalo. Vidjeli ste i sami da je pleh kao pleh bio poprilično podmazan. I ajte da vidimo šta smo mi tu u stvari dobili. Ne lepa, hrskava, no zaista proleće kroz nju kao kroz puter. A šta smo dobili? To ćemo sad da vidimo. Nije se zalepila za dno. Ima malo na ivicama, ništa strašno. Evo ga. Sad to moje čuveno prvo parče koje ja nikad ne znam da izvučem kako treba. Sve uprskam. Sve lepo napravim i kad dođe do sečenja ja sve pokvarim. Tako. Pogledajte kako je lepa šarena unutra. Evo ga, ja mislim da se vidi. A testo se lista, zahvaljujući onome što smo onako premazivali i ostavljali malo debeli sloj između i išli od ivica do ivica. Društvo, ne znam što da vam kažem, osim ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novo video, a ukoliko neko želi da me kontaktira, već zna kako, nalazi se u opisu videa sa sve brojem Vibera. Prijatno vam bilo i uživajte!